Hello ljudi, dobrodošli u novi video ili ti novi vlogmas. Započinjemo današnji dan svakako sa boljim raspoloženjem nego juče. Šta imamo od planova za danas, kao što sam juče rekla već? Ići ćemo da kupimo ono papirje i ići ćemo do Kineza da kupimo veštačko cveće. Sad za početak ja idem da popijem kafu, jer je to dnevna doza mog dana. Propo dana, ako se nije popila kafa, šalim se. Tako da, eto, kratki uvod, kratki početak. Nadam se da ću stići danas da uradim sve što sam zamislila, jer sam mnogo dugo spavala, ali prijelo mi je, iskreno. I treba da odemo kod moje drugarice, da uzmem lampu za nokte, da odradim ove nokte koji ne liče ni na šta i šetam kao cigankica. Tako da, eto, to je to za početak. Obučena sam boje ludilo mozga, zašto me glasaju ljudi. Na ovo se još nisam navikla ovako, zato mi je malo onako stres da se snimam dok hodam ulicom ili nešto slično, zato što me ljudi mnogo čudno gledaju, plus zato što imam 300 boja na sebi, a plus zato što verovatno držim kameru. Tako da, eto, vidimo se kasnije i nadam se da ćete uživati u ovom videu. Bye! E ljudi, izvinjam se, vozim pa pokušavam da se ne skucam negde. Kupila sam papirje i mnogo sam srećna sad. Au! Ne znam kako planiram ovo da izvedem. Ovako, eventualno da se ne slupam. Jo, pa sad kada ćete da vidite ovde u ovom mraku? Pa nikad. Nema veze, pokazat ću malo kasnije. Sad idem do Anje da uradim sebi nokte. I onda ću ići da tražim to veštačko cveće koje sam želela. Tako da vidimo se kasnije kad ja sve to kupim. Ili možda u toku kupovine, ako se ja stisnem i upalim kameru usred radnje. Dobro, neću. Evo, izgledam kao da sam gola. Stigli smo kod Batice. Batica nam je bolestan. Druga. Mi se zovemo tako. Druga isto ima gnojnu anginu. Nema. Početak, još gore. Ja sam došla da sad konačno, znači evo, sad ćemo onaj prelaz kao. Boli me uvo. E, sad znači imamo nokte ovako ružne, zanemarite moje krive prste i onda kao sad idu bolje. Wow, sad imam lepše nokte nego malo prije. Napustila sam Anjin stan i sada idemo po Kineza. Sada kako ja volim idem po Kinezima, iskreno, da sam čula nekoga. I idemo da nađemo cveće i onda kući da kao ja to nešto sad napravim da bi ja imala video za večeras. To što ću video da okačem u 12 sati, to nema vese. Tako da, ali je ladno. Vidimo se kod Čajnica. Stigli smo kod Kinezića. Sad idemo u veliku podu. Kako sam srećna! E pa, dobrodošli! Upravo sam shvatila da sam preglupa. Zašto? Zato što sam zaboravila ključnu stvar da kupim. Tako da, imat ćemo poteškoća. Meni se ništa ne da da ja uradim onako što sam planirala, to sam juče lepo i rekla i tačka. Idemo kratki haul ovih gluposti koje sam kupila da bih napravila ovo što sam naumila. Ovo sam već pokazala, ali nema veze, nek bude i peti put. Šta fali? Gde je dva, tu su i tri. Tako da, papir je, dobro. Uzela sam jedan metar, nisam sigurna da li mi treba još ili mi ne treba. Vidjet ćemo. Da bih ja ovo zakačila na majicu, a planiram da to bude onako kao može da bude na majici i ne mora da bude na majici, znači sve zavisi od prilike za koju mi treba. Ja sam to mislila da ja to zašijem na lastiš i da onda lastiš stavljam na majicu, a ne da ovo šijem na majicu jer onda majicu bez tog perija nemam. Ali, ja nisam kupila lastiš, tako da... Perje otpada za danas, to ćemo verovatno sutra, preko sutra, kad se setim. Sad više nemam gde da idem da kupim lastiš. Sad prelazimo na cveće. Evo, tararan. Kupila sam cveće da napravim cvetiće za ceo kud, ali dobro, nema veze. Šta sam smislila? Mislim smislila, to kao već viđeno, ali nema veze. Sad ću ja polako da pripremim šta mi tu treba. A i tu nemam sve što mi treba. Ja sam kreten.
Evo, prvo ću vam pokažem moje staro cveće za folklor, na šta liči, šta ja ovde sve imam, Bog svijet i zna. E, tako. To izgleda ovako. E sad, ja ovo imam bukvalno 7 godina otprilike. I sad, meni treba nešto na što ću da zašijem ovo novo cveće koje sam ja kupila. I kao pogledajte koliko je ovo cveće veće u odnosu na, ove cvetiće maleniće ovde. I uspuno sam pronašla ovo nešto da imam u kući. Ja tako svašta imam, a nemam pojma da imam. Tako da, ja ne znam kako ću sad ovo. Joj, sad sam se iznervirala jako. To je ono što vam ja kažem, znači ja bi sve ja ništa na kraju. To i nije baš za pohvalu, ali bože moj. Tako da imam sad ova dva stara cvetića. Možda odšijem sa njih, pa bravo. Mira IQ200, malo sutra. Nije, može i uspijem. Možda bude nešto od ovoga, ovo imam ono za svadbu, za oko ruke. IQ200 se setio nečega. Evo ovako, pošto sam ja upravo skontala da je ovo ovde bilo šiveno, to jest nije bilo šiveno, nego je lepljeno silikonskim lepkom, što meni olakšao situaciju jer ja da šijem, ne znam. A bitno sam htjela da šijem ja perije za majicu IQ200. Imam silikonski lepak, to jest ovaj pištolj. Tako da možda se ipak i nešto desi s ovim, samo kad bi pronašla neki materijal sličan ovome. Tako da može i uspem. Hajde sad ćemo da vidimo i moramo da namestim kako uopšte da ja snimim to što radim. Evo ovako, ovo ćemo skloniti. Šta nam je prvi zadatak ovde? Da ovo cveće poskidamo sa ovoga ovde. Ako to može, odlično. Samo ja ne znam koliko meni uopšte cveća treba za jedan cvet, a neki drugi put možda napravim i više komada. A ovo neće. E tako. A vi ćete sad idete na timelapse da se ne biste smarali dok ja ovo radim 300 godina. E, upravo ste gledali kako meni gomila ovog cveća koju sam ja kupila uopšte ne treba. A ovo je bio neki pokušaj u stvari da ja skarabuđem kako to bar treba da izgleda. Sad naravno to mi je mnogo teško da izvedem ovako dok to samo stavljam. Kao, ne lepim jedno na drugo. Jako sam se stužila. E, zato što kako sam udahnula, udavila sam se. Sada ćemo mi da uključim ovaj silikonski lepak. Nisam sigurna da li ja i dalje imam patronice ove. Sigurno ja to negde imam. Ja sve imam, verujte mi, sve što možete da zamislite da ja to posjedujem u kući. Uključit ćemo ovo, kako sam glupa, uključih ring light. Sada ću da uključim silikonski lepak da se zagreje tamo dok ja nađem taj neki materijal. Mislim, ja sam shvatila da je to ovde kao neki Texas bio. Ovo se bukvalno ovako izgleda odvratno i zarođalo od ovih ukosnica. Evo, ovaj manje korišćen. Znači, bukvalno neki kao Texas, sad mi dođe da iščerupam neke farmerke, da ih isečem. Gledam po sobi šta imam, jao, čoja, ja imam čoju, top, u ovo vreme. Vidi to da, ja svašta nešto tako volim da započnem da pravim i nikad ga ne napravim do kraja. No, u svakom slučaju našla sam čoju, tako da ekstra. Mislim da će ovo biti solidno da se na ovo to lepi. Tako da, jeee! Sam se malo raspoložila i porušila sve. Super. Ja od ovog dočekam da se zagreje lepak i onda prelazimo na posao. Ja bože, vi ne možete zamislite koju meni sreću u meni čine ovako ove stvari. Koliko ova rečenica nema smisla. Kad nešto radim, zanimljivo i korisno. Mislim korisno samo meni i nikom više naravno, ali zar to nije jedino bitno. Vidimo se. Evo ovako, prva stvar koja je potrebna je da skinem, to je da odsječem ove. To je to. Onda odsečem ove šta god, produžetke. Uff, ovo je samo dva lila. Svaka mi čast, ovo DRMR-a. A, ovo će da mi se raspadne, kako stvari raspa mi se, pa lepo. Dobro, znači treba mi novi rozi. Evo ovako ljudi, vratila sam ovaj glupi kadar, ugrijala sam lepak, stavila sam ovu podlogu, ove čep od kutije, čisto da ne upropastim ćebe, koje sam kao što vidite već spalila više puta sa ovakvim fix idejama. Tako da, ja ću sad polako da počnem, a vi prelazite na ubrzani video kako se ne biste smorili, jer koga ovo pa zanima.
kao što ste već gledali u ubrzanom procesu, ja sam zadovoljna da to izgleda otprilike negde ovako. Malo mi je falilo zelene boje, pa sam kao aj dodala ovo, iako to tačno niko neće videti, pogotovo ne na sceni, ali nema veze, bitno je da ja vidim. Znači, nokte sam unakazila, bukvalno, katastrofa. A dobro, to ćemo sada zakamarimo i sad u principu ovde, od ostatka ovog materijala, treba da napravimo ovde prostore za ukosnice, kao što ste videli ovde negde. Tako da, eto, to bi bilo to otprilike za sada. E ovako ljudi, sad sam se usvinjila, oči su mi ispale blago rečeno. E, čekajte da ugasim ovo, nego što zapalim kuću. Trinad! Meni je baš sladak iskreno ovaj cvetić. I sad, znači da ja imam frizuru kao što nemam i to se ukosnicama pode tu i to tako stoji otprilike negde tu iskreno. Lijepo mi je i ja volim da to ide više ovako na ukosnice, mada kao ajde, napravit ću ja neki sa trakom i tako neko kad mi dune, pošto imam cveća, hvala Bogu, gomilu. Tako da, prelepo, meni je baš sladak, u poređenju sa ovima koje sam koristila nekad, zapravo, brate, dođe na isto. Ali dobro, ajde, nema veze. Svakako mi je ovaj trenutno lepši, ovaj se sav raspada, ne liči ni na šta. To, opet ja kažem, ne vidi niko, ali nema veze. Lijepo je. Ja. Wow, to bi bilo to za sada. E sad, pošto imam gomilu ovog cveća, sigurno ću još nešto tu prčkati praviti, nije ni bitno. Volila bi da napravim to uglavlje, za koje mi do duše ne treba ovo cveće kao za ono prethodno uglavlje, ali to nije sad u fokusu priče. Mogu jedan dan da snimam kao folklor look tutorial. Šalim se, ali da pravim kao frizuru i šminku i sve nešto tako za folklor. Možda da oblačim čak i celu nošnju, ne posjedujem je kući, ali nabavit ćemo to. Tako da, hvala vam što ste gledali ovaj kreativni video. I ovo nikome ne treba u životu, ali bože moj. Bacajte like, share i subscribe, presmešno mi je kad to moram da kažem. Mislim, ne moram. I to bi bilo to. Vidimo se sutra u sljedećem videu. Ne znam apsolutno šta ću da radim, sigurno onu majicu da napravim već jednom. I da čuvam rečenica, sorry, ne, šta god. Tako da da, to bi bilo to. Hvala vam što gledate i doviđento, vidimo se u sljedećem videu.